Nakon kontrole više od 800 pekara i proizvodnih pogona u Srbiji, poljoprivredni inspektori utvrdili su da 30% proizvođača hleba i peciva nije ispunilo minimum higijenskih uslova u svojim objektima, zbog čega su zatvorena 23 objekta. Hleb je jedna od osnovnih namirnica koje svakodnevno koristimo i zanimalo nas je koliko su Novosađani zadovoljni njegovim kvalitetom. Pa nije baš. Ni kilaža, ni uopšte. Ćerka kupuje crni, neki da li je to pravo ili nije, ne znam. Kod privatnog pekara, da, zadovoljno. Pa ja sam, kupujem u jednoj pekari beskvasni hleb i dobar je. Nije loš, dobro je. Kupujem u pekarama, zadovoljno sam, dobro je, okej. Okay. Dobro, mislim, ovo što ja kupujem je sad. Ne trošim baš mnogo, ali to je to. Hleb kupujem u ovoj privatnoj pekari na telepu. Mislim, što kaže, kupujete sve oko kuće. Pa da. I zadovoljan ja sam, zašto ne bi zadovoljan, kad imate veliki izbor. Ponuda hleba u našim pekarama i radnjama poslednjih godina je obogaćena raznim vrstama, prema potražnji kupaca i zahtevima savremenog tržišta. Analize Ministarstva poljoprivrede, kako prenose pojedini mediji, pokazuju da je ovaj proizvod kod nas kvalitetan i bezbedan za jelo.